Koliko su široke mogućnosti afirmacije turizma, već treću godinu pokazuju vlasnici kafančeta kod Nena i Peđe u Starim Banovcima. U okviru Dana Dunava 2016. organizovali su takmičenje u spremanju jela na tradicionalni način. Trenutno se kuva 12 različitih jela. Sudije će ocenjivati kvalitet. Tri najbolje jela će biti nagrađena. Trudimo se da skupimo što veći broj ljudi na istom mestu, da se družimo i da napravimo nešto tradicionalno i lepo u našem selu. Događaj je trebalo da ima i ekološku dimenziju. Trudimo se da u ovom danu sa volonterima čistimo priobalni pojas od plaže pa skroz do ovog prolaza dole kod nas. Međutim, voda je suviše velika i nije nam dozvolila da u ovom trenutku obavimo taj naš deo koji smo planirali. Tako da smo dopunili program sa nekim narodnim dečijim starim igrama, a u nekoj drugoj prilici kad se Dunav povuče ćemo sa volonterima organizovati i čišćenje priobalja. U organizaciju je uključeno udruženje Volim Banovce, turistička organizacija Staropazovačke opštine i svi oni koji unapređuju turizam i ekologiju. Izbor jela zavisio je od mašte i afiniteta takmičara. Mi smo odlično organizovana ekipa, nije samo kotlić, pitan je i onaj sač. Inače, trenutno par godina učestvujem u mojem kuvanju riblje čorbe širom Dunava od Zemuna do Novog Sada. Ove godine punimo jedno veliko pile sa povrćem, pirinčom i vrganjima. Spremamo takođe jednu pitu od na starinski način, pečene kore sa raznim semenkama i pečurkama, nekoliko vrsta salata. Ovo je kao sremački naš paprikaš. Znači krompir paprikaš sa svinjskim mesom, suvim, pola-pola mešano, povrće, paprika i na kraju dodatak pečurke, da se vidi. Takmičilo se i udruženje Žena Mimoza iz Novih Banovaca. Konkurencija je jako oštra, ima divnih jela i baš onako neobičnih. Nadam se nekoj nagradi, mada prvi put sam na takmičenju, tako da šta god bude, nama je zadovoljstvo, se družimo i upoznali smo nove prijatelje, tako da je to poenta priča. Šta se kuva? Kuvaju se svinjski papci u saftu. Za trenutak, dok žiri degustira i ocenjuje, vratili smo se do sača s početka priče koji je pekao revijalno. Ovo trenutno što se sprema ovde je svinjska butkica i svinjska rebra ispod sača. To su neke tajne naše. U kuvanju možda i ima tajni, ali kada jela stignu na ocenu, sve se razjasni. Doduše, Sava Eraković iz Novih Banovaca je u početku namučio žiri mesom koje je bilo u paprikašu. Međutim, veoma brzo se pokazalo da je dimljena piletina šifra za pobedu. Paprikaš od dimljene piletine je sasvim jednostavan, bez ikakvih velikih začina i pravi. I kakve su bile ocene? Šta je žiri rekao kad su degustirali? Žiri je ocenio tako što nije znao šta se nalazi u ovom kotliću. Nisu znali šta je tu unutra, a su na kraju, morao da kažem, dimljena piletina, običan paprikaš sa dimljenom piletinom i sitnim začinima koje je očaralo žiri. Nesumnjivo da jela ne bi bila tako ukusna da nije pripomogla gitara i pesma. Ovaj put o jednoj zori. Zorice, zora moja, očara me ljubav tvoja.